dobrodošli na svečanu dodelu i potpisivanje rešenja o podršci mladim perspektivnim šahistima Srbije. Dobrodošli na Mašinski fakultet. Velika čast i zadovoljstvo nam je da pozdravimo dekana Mašinskog fakulteta profesora Vladimira Popovića, koji je uvek u Šahovski savez Srbije, zatim gospođe Jelenu Džepinu i Tijanu Sinanin iz EPS-a, novog partnera Šahovskog saveza Srbije. Sa nama su i selektorka reprezentacije Srbije velemajstor Alisa Marić, selektor mlade reprezentacije Srbije Mladen Nenković, imamo još nosilaca međunarodnih šahovskih titula. Jako nam je drago što su sa nama ovde. Dobar dan, ajde ja ću im redosledom. Draga deca, dragi roditelji, poštovani predsedniče Šahovskog saveza, drage kolege iz EPS-a, prvo želim da vas pozdravim u ime Mašinskog fakulteta, dobrodošli. Nama je saradnja sa Šahovskim savezom, kolega Baralić je pomenuo, kolega Baralić isto mašinac, tako da, i to je važno reći. Nam je važna i želimo da održimo, mi imamo puno nekih tradicija na fakultetu, ta tradicija vezanosti za šah je jedna od važnijih koje imamo, tako da ćemo se truditi da je održamo i u buduće. Takođe, sa Elektroprivredom Srbije izuzetno dobro sarađujemo, nama je EPS najvažniji i poslovni partner, kad je reč o Mašinskom fakultetu, tako da je drago što je ovde spojen Šahovski savez i Elektroprivreda Srbije. Kolega Baralić je pomenuo puno aktivnosti. Ja sam sad setio jedne situacije, to sam nekada i pomenuo, kad sam ja išao u, to se zvao produženi boravak, kao se išlo u vrtiću, nije se išlo u školu, Užicu, to je bilo krajem 70. godina, tada smo imali šahovske table i verovali ne u produženom boravku je bila gužva za šahovskim tablama. Znači, deca nisu htela, odnosno mi kao deca tada nismo hteli da izađemo u dvorište da se igramo, nego smo se svađali ko će da igra šah. To se malo promenilo, ali mi je drago što se to na određeni način vraća, meni je šah i sećanje na detinjstvo. Mi smo na fakultetu ovde prošle godine i obnovili šahovsku sekciju, vodi jedan profesor matematike i baš iduće nedelje učestvuju na mašinijadi u Grčkoj, tako da trudimo se da podržamo i taj naš šahovski tim. Tako da ste ovde uvek dobro došli, drago mi je da ovako pametna deca dolaze na fakultet, verujem da će neki od njih i studirati mašinski fakultet, tako da još jednom samo nastavite tako i uvek ste dobro došli. Povod za današnje okupljanje je program podrške mladim i perspektivnim šahistima Srbije. Ovaj jedinstveni program podrške nastao je u 2021. godini na inicijativu predsednika Šahovskog saveza Srbije, gospodina Dragana Lazića. Osmišljen je u početku skromno, ali sa ozbiljnim ciljevima kojim se Šahovski savez približava iz godine u godinu i koraci su mnogo brži i veći nego što smo u početku i očekivali. Već od samog početka program je počeo vrlo brzo da daje rezultate, počeli su da pristižu i medalje sa prestižnih međunarodnih takmičenja naših mladih takmičara koji su učestvovali na prvenstvima Evrope i prvenstvima sveta, tako da prošle godine osvojeno je nekoliko medalja. Velemajstor Luka Budisavljević je osvojio bronzanu medalju na omladinskom prvenstvu sveta u Meksiku, što se nije desilo poslednjih 30 godina posle velemajstora Igora Miladinovića, što je predstavljao prvi znak, da kažem, snage našeg šaha i možda i najavu te medalje u Budvi ekipne. Zatim, na prvenstvu Evrope za mlade i ubrzanom i brzopoteznom šahu osvojene su 4 medalje, Vera Vujović zlatnu i srebrnu, Tamara Janković srebrnu i Ana Tadić srebrnu medalju. I uvek zaboravljamo, ali na školskom prvenstvu Evrope je Matija Arsenijević osvojio bronzanu medalju u školskoj konkurenciji. Par reči o programu podrške. Prva ona rečenica koja stoji u programu podrške i koje se mi striktno pridržavamo, da je budućnost srpskog šaha na mladima. Kako bi se dala, samo ću pročitati taj dve rečenice, kako bi se dala podrška radu perspektivnih takmičara u mlađim kategorijama, njihovim porodicama i trenerima, sa ciljem da se podigne opšti i pojedinačan nivo kvaliteta mladih igračica i igrača, Šahovski savez Srbije je prije 3 godine pokrenuo program podrške najistaknutijim mladim igračima.
Organizovanje trenažnih sesija u regionalnim centrima tokom godine biće jedan od osnovnih prioriteta Školskog saveza Srbije u 2024. godini i godinama koje dolaze. Stvaranje atmosfere, međusobne saradnje i zdrave takmičarske konkurencije, kulta reprezentacije, proširivanje vidika i osavremenjivanje metodičko-didaktičkog pristupa radu samo su neki od značajnih ciljeva na kojima će se zasnivati usmerenje rada Školskog saveza Srbije i buduće Akademije Školskog saveza Srbije. Ovo je bilo ukratko o programu podrške mladima, a sada bih zamolio predsednika Školskog saveza Srbije, gospodina Dragana Ladića, da nam se obrati i kasnije uruči rešenja o podršci mladim šahistima Srbije. Izvolite. Poštovani kadeti, omladinci, dobrodošli. Uvaženi profesore Popoviću, hvala što ste sa nama i što je Fakultet domaćin mnogih naših događaja, znači nam ta podrška, kako tehnički, tako i ukupno. Poštovani prijatelji iz Institutu prirode Srbije, Jelena, Tijana i ostali saradnici, dobrodošli u Smolarski put Šahovskog saveza Srbije, koji nije brojčano preveliki, ali, da kažem, možda i u ovom slučaju, možda i ne u ovom slučaju, tu su ozbiljne kompanije na tom kratkom spisku, pa ću pomenuti i nekoliko ostalih. Naftna industrija Srbije, koja nas je podržala prošle godine na organizaciji prve paralimpijade u istoriji sveta, koja je bila, gde smo mi domaćini. Zatim, Millennium Team, koji je naš sponsor ili donator, kako smo stupili na dužnost i sa njima ćemo raditi renoviranje prostorija koje su zapuštene u Nušićevoj ulici ovde u centru. I tu ste sada vi. Mislim da naš savez se diže i otprilike kako se pridružuju kompanije, govori se dok smo stigli. Kada je EPS prepoznao rad naših saveza, naših šahista, mladih, starih, to znači da smo na pravom putu. Ja također želim da EPS nastavlja svoj razvoj, da ostvaruje svoje poslovne planove. Republika Srbije je oslonac naše države. Mi želimo da budemo također kao savez oslonci i mladima i starijim šahistima i da naravno šah privuče pažnju i dece koja trenutno ne igraju šah. Šah ima brojne koristi, daje mnoge brojne benefite deci. Ja neću navoditi, ima stručnijih od mene koji to mogu da pričaju, ali znam sigurno da su ogromne benefiti, makar i samo da se igra nevezano za same uspehe koji bi se postizali. Nije uspeh uvek jedini cilj. I kao što rekao Nebojša, pomenuo je da je škola ispred šaha. Jako je važno da se drugi segmenti ne zapostavljaju. Naravno da mladi šahisti vrlo često su jako svestrani, pa im i druge oblasti idu od ruke, pa se desi neki put da krenu malo na šah, pa malo obustav aktivnosti, čak i najbolji, imam primjera, najbolji mladi šahisti Srbije u nekim godinama su u evropskom vrhu, pa onda naprave pauzu jer imaju neke druge takođe preferencijale gde su odlični, pa posle vrate i tako dalje. Ovaj program podrške najboljim mladim igračima, mi ga revidiramo dva puta godišnje, zato što želimo da podržimo samo aktivne mlade igrače. Znači, to nije penzija, pa da za minuli rad se daje, ne, daje se za budući period. Tako da mi dva puta godišnje analiziramo aktivnosti mladih šahista i naravno priželjkujemo da se aktivnosti njihove pojačavaju, intenziviraju, rad sa trenerima, učešće na takmičenjima i naravno imaju oni koji možda recimo danas nisu sa nama, ali će za pola godine biti sa nama. Želimo da se ne čeka 12 meseci. Ako neko je izostao danas i nije na spisku za podršku, a nije mu baš mnogo falilo, on će ući već za pola godine. Tako želimo da stimulišemo sve one koji danas nisu, koji u ovom paketu nije bilo prostora za sve, jer naše mogućnosti ipak nisu prevelike i moramo biti realni i prilagoditi naše sve aktivnosti našim mogućnostima. Ono što je dobro, to je što se naše mogućnosti značajno povećavaju iz godine u godinu.
Većina vas koji ste u šahu znate da je bilo kriza ozbiljnih u prethodnih 4 godine i više. Da ta kriza čak se osjećala sve, ja bih rekao, do ove godine. Da je to bilo, opet da kažem, dosta teško, složeno. Sad polako i mi uspevamo da malo relaksiranije vodimo savez, a u centru pažnje uvek, ja da ne bi se niko naljutio i da budemo pravični, uvek je važan seniorski sastav. To je neka legitimacija, lična karta naše zemlje i kad smo prvaci Evrope u šahu kao seniori, to ima ozbiljnu težinu, mnogo širu nego što je šahovska ili što je sportska težina. Za Srbiju se onda čuje po još jednom lepom, po još nečemu lepom. Pored svih ostalih borbi koje naša zemlja vodi na drugim planovima, jako je lepo kada, recimo, se zna da smo mi prvaci Evrope u šahu. Tako da mi, i to je naša misija, mi pripremamo mlade generacije za budući period. Malo da budem slikovit, ali mi pokušavamo da skandidujemo za olimpijadu, šahovsku olimpijadu 2030. godine. Tako da, evo, među vama ja vidim ove članove reprezentacije. To je za 6 godina, a pogotovo među vama vidim članove nakon toga. Neki su možda i premladi da bi već za 6 godina bili u reprezentaciji, neki nisu ni premladi, tako da mi moramo da brinemo danas da bi imali uspehe u kontinuitetu za 10 godina, 15 godina i dalje. I mi ćemo to raditi. Neću dalje dužiti, ono što kažem, znači, ovde mi smo ograničili ovu podršku po kriterijima koji su prilično ozbiljni, nije lako ući na spisak zato što su sredstva ograničena, ali pošto svi tu, svi šampioni, podrška je, da ne kažem, skoro neograničena. Da ne budem pogrešno shvaćen, ali mi želimo da podržimo sve vaše ambicije, sve vaše planove, sve ono što s roditeljima i sa trenerima planirate. Mi to, naravno, pogledamo. Nisam pomenuo, sa nama je pomenuo Nebojša, selektor ženske reprezentacije Alisa Marić i selektor kadetske reprezentacije Mladen Milenković. Mi to svi zajedno pratimo stalno i, naravno, selektorka Alisa prati i vaš rad i mlađih kategorija i radujemo se da pojačamo konkurenciju kod senjorki i kod senjora, naravno, i sad nekima od vas. I što pre, svi se radujemo većoj konkurenciji i iz njega izlaze i bolji rezultati i veći uspesi. I da zaključim time, ja vas pozivam da nastavite sa daljim radom. Ja se jako radujem, sve vas kad gledam, znam šta ste sve postizali u posljednjih, da kažem, meseci i posljednjih godina i jedva čekam da ova takmičenja koja prestoje, ova međunarodna, prvenstvo Evrope, pa omladinsko, svetsko i tako dalje, radujem se jer očekujemo, kažem, nije sve ni u medaljama, ali lepo je kada se ozbiljan rad kruniše i, da kažem, nečim opipljivim, a to su medalje, to su pehari i radovat ćemo se s vama zajedno. Ja bih toliko, svu sreću vam želim i za buduće.